prostor koji se bavi rakijama, postavimo već 4 godine i evo želimo da sa vama podelimo neku našu viziju šta je to rakija, kako je mi to vidimo, zbog čega je ona priča koja nas je inspirisala da napišemo preko 100 tekstova na našem sajtu, da obiđemo skoro celu Srbiju u potrazi za najboljim srpskom rakijom. Ne znam da li ste znali da je Biblija najkupovanija i najposjedovanija knjiga na svetu, a da je u isto vreme i najmanje čitana knjiga na svetu. Ova činjenica je nas podsjeća na našu rakiju. Recimo, Biblija, svima nam se čini da znamo sve o njoj, da znamo to su neke biblijske priče, pa to je neki Isus Hrist, pa to su neka čuda i tako dalje i tako dalje. Ali razmislite malo da li ste stvarno pročitali Bibliju. Ova rakija je dobro stabilizovana, čuli ste za proizvođača, mi mislimo da je jako dobar, poznat po svojim bezbrojnim destilatima i naravno, prvo što bih vas sve zamolio da uradite je da vidimo kakav je miris, pošto boju nema potrebe da komentarišemo, jel nema je. To je ono što ova čaša upravo nama omogućava, tako da osjetimo miris onako pojačanim u odnosu na to kako bi bilo iz nekog tradicionalnog tipa čaša. Ono što je jako bitno, a vezano je za misiju koju rakija uglavnom ima, to je rakija uglavnom pokušava ljude da ohrabri, da potraže svoj lični rakijski identitet. Nekako čini mi se da je naša rakija bila učaurena u jednom prostoru gde kao postoje neki autoriteti koji znaju šta je rakija, a mi svi ostali nemamo pojma i trebamo da slušamo šta ti autoriteti govore. To ume da bude zanimljivo neko vreme, ali vremenom postaje jako dosadno. I ljudi odustaju od rakije i ljudi nikad ne postaju aktivan deo rakijske scene. Mi ohrabrujemo ljude da sve ono što osete, u stvari da je potpuno legitimno, čak i ono što je, da kažemo, neka lična impresija, to je isto tako legitimno. Znači, rakija nam otvara širok prostor da uvidimo i njene kvalitete, i njene nekvalitete, i njene mane i tako dalje, ali da donese jednu atmosferu u kojoj uživamo. Znači, to je pre svega rakija. Eto, svi ste neko već i probao, neki ja predlažem, pogotovo ako niste bili malo predan, što manje gutlje i da zadržite bar jedan sekund u ustima,